Dobar dan i dobrodošli u prvi podcast na mom kanalu. Samo je Gad Usop, logično. I danas radimo drugu epizodu ove naše, tako reći, triologije podcasta o anime sceni. Prvu epizodu ste imali kod Vakija na kanalu. Da gledate, ako niste pogledali, slobodno pogledajte, pričali smo o jednoj veoma zanimljivoj temi. Tako da u suštini danas je druga epizoda i danas radimo, meni lično možda najbolju temu od sve tri koje ćemo raditi, a to je ko je najbolji youtuber anime sa naših prostora. Uglavnom podelili smo po nekoliko kategorija, tako da neće biti samo kao odmah ovaj najbolji, već bit će više kategorija, uglavnom vidjet ćete se uskoro, ali pre početka zamolio bih moje goste da se predstave. Evo Leksi, počni. Evo može, evo. Nemam pojma, ja sam Leksi, imam YouTube kanal vezan za anime i to je to. Poprilično opširno, hvala. Sad je jako kreativno. Sad je Vaki na redu, ajde. Pozdrav svima, ja sam najveći hejter ove naše lepe scene, overall najbolji youtuber, tako da rešili smo misteriju, šalim se. Ja sam Vaki koji je dobro poznat na Šta me prekidaš? Pusti me, ja sam ovdje gost ima čas da čovjek ima svojih 5 sekundi. Bitna stvar da sam te prešao s obojima, to moram da kažem. Da, zato svi unsubscribe sa Usopa, subscribe na moj kanal koji će biti u opisu, ako zna da stavi to uopšte, no nebitno, jednostavno imam YouTube kanal Vaki, imat ćete ga u opisu, self-promotion i to je to. Dobro, uglavnom sad kad ja se predstavim Gad Usop, to znaju svi normalno, uglavnom da. Poznata zvezda. Da, čovjek koji je prestigao Vakija, to je najbitnije reći. Uglavnom... Pička. Da, to. Uglavnom, kao što sam već rekao, danas radimo temu ko je najbolji anime youtuber sa naših prostora. Sada s obzirom da ne bude kao, ovaj youtuber najbolji, to je kao kraj podcasta, jer kao prvo bilo bi prekratko. I ne bi bila fora. Mi smo odlučili da napravimo po nekoliko kategorija za svakog anime youtubera i u svojoj kategoriji ćemo da izdvojimo jednog najboljeg. Sada te kategorije su, dakle, najbolji anime youtuber do 500 suba, najbolji anime youtuber do 1000 suba, najbolji anime youtuber do 10.000, najbolji anime youtuber preko 10.000, najbolji anime youtuber koji je kvitovao, najbolji anime youtuber s najvećim znanjem i za kraj najbolji anime youtuber uopšte. Sada mi smo za svaku od ovih kategorija pripremili po 3 youtubera. Sad poenta je što mi ne znamo šta je ovaj drugi ili treći pripremio, tako da će biti vjerojatno jako zanimljivo, mada verujem da se u tipa barem polovini ovih kategorija je slično, ako ne identična lista. Tako da, u suštini, pošto pretpostavljam će ovo biti poprilično dugačko jer ima baš dosta da se priča i naravno o svakom youtuberu o kojem ćemo pričati reći ćemo šta valja kod njega i zašto smatramo da je baš on najbolji u svojoj kategoriji, jel te? Tako da, bez daljeg odugovlačenja možemo krenemo sa prvom kategorijom, a to je najbolji anime youtuber do 500 suba. Tako da, ko želi da počne s time? Ne, hvala. Ajde, evo ja ću da otvorim, ja kao najveći hejter ikada. Pa evo vidiš ovo, mi smo izdvojili sve ove kategorije, sada ne bude kao fazom da smo mi izdvojili to nešto posebno da bi se neko poseban izdvojio, jednostavno ove kategorije smo izdvojili tako da bi bilo nešto najrealnije jer su najveće razlike koje se prave između youtubera po tom kvalitetu zapravo između ovih kategorija koje smo mi ovdje naveli. Baš tako. I jednostavno najveća pažnja, to jest najveće sličnosti među youtuberima javljaju se baš ovim kategorijama. Pa što se tiče te kategorije do 500 sabova, smijem, usudit ću se da navedem 3 youtubera, pa to bi bili, da, usudit ću se, to bi bili Viole koji je skoro počeo da snima, ako se ne varam, to jest ima malo videa pa zbog toga mislim da je krenuo skoro da snima, nisam apsolutno siguran, ali svakako znači Viole, Ginko, o kojem smo dosta pričali u ranijem podcastu, ali svakako vredi ga spomenuti ovdje, i ovdje prisutni Leksi naravno.
Pa sad ajde, hoćete da krenete da postavite prvo da kažete vaše liste pa da krenemo da pričamo onako o svakom od njih ili prvo ja da ispucam sve što imam pa redom djelima. Pa ajde prvo ti reci sve što imaš pa ćemo onda mi naše liste da kažemo, tako sam mislio da sve radimo. Ajde važi, znači što se tiče ovih youtubera koje sam ovdje naveo, oni su nekako ono što je uspjelo da se izdvoji u moru svih onih manjih anime youtubera koji su snimali slične stvari, koji su se apsolutno i potpuno ugledali na neke druge veće youtubere. Za više o tome pogledajte prošli podcast, tako eto promošovao sam te, tako da eto. Laki dobio si besplatnu reklamu, dobro si prošao. Pa jednostavno krenuo sam da pričam o ovim youtuberima, oni su se izdvojili jednostavno od mora tih istih, skoro identičnih kanala, osim što ih je naravno vodila druga osoba, ali to se maltene ne primećuje koliko su zapravo njihovi kanali slični, koliko vidi se bukvalno taj uticaj od tih većih youtubera na njih, koji oni jednostavno previše prate i to prelazi u kopiranje i sve ostalo. Jednostavno ti to nešto indirektno? Malo, mora se malo. Malo se znači, mora. Od ova 3 kanala koje sam napomenuo, verovatno bih rekao da je za sad najbolji od njih Lexi. Jednostavno zbog toga što... jednostavno Lex je takav čovjek, takav lik, takav youtuber koji se pa skoro podjednako trudi oko svake teme, jednostavno od svake teme, pa dobro, skoro sam rekao. Znači jednostavno od svake teme gleda da izvuče najbolje iz nje i ono što je najbitnije, jednostavno i da to izdvoji i da stavi tu jednu celinu koja neće biti pretjerano duga, već će jednostavno biti takva kakva jeste, izdvojit će ono najbitnije i to je to. Ista stvar važi za Ginka, on sviđa mi se kod njega što često teme koje nisu toliko vezane za anime, on opet uklopi u anime, kao što je bio njegov posljednji video koji je izbacio o okultnim simbolima, ako se ne varam da je takav bio. Znači jednostavno taj video je savršeno uklopio uz anime i jednostavno žalio sam što taj video nije duže trajao. Ima to što... To sam mu ja rekao bukvalno kao... Da, to sam ja mislio. Kao ujebate, da, znači jednostavno... To je tako dobro, kao. Da, to je ono, iako je već rekao dovoljno stvari, opet odeš na njegov kanal i želiš još toga. To. I zbog toga, on i Lexi su mi tu negde što se svega tiče, ali Lexi onako duže snima, koliko do sad je i češće snima od njega, aktivnije, što je teško reći, stvarno je teško reći to za Lexija. Jer Lexi ne snima toliko često, ne može za mnogo youtubera da se kaže da su manje aktivni od Lexija, ali eto, Ginko ima tu čast. Da, a što se Viola tiče, nebitno, što se njega tiče, pa... On mi je za sad postao jako drag youtuber jer radi istu stvar kao i ova dvojica, jednostavno izvlači samo to što je bitno, ali ono što mi se sviđa kod njegovih videa jeste što on koristi dosta simbolizma i metafora u svojim videima koje onako osmisli i nekako uspe da ih ubaci tu gde oni i trebaju da budu. Jednostavno nije ono da skače sa jedne teme na drugu, nego jednostavno to uklopi onako da lep primjer i to je to. Jednostavno mislim da je on možda... Da, malo mi je on lošiji youtuber od ove dvojice, ali to ne znači da to ne može da se promeni, jednostavno ne snima toliko dugo, nisam vidio taj njegov pravi potencijal šta može da uredi, ali eto za sad sasvim dobar kanal, šta više odličan kanal. I to je otprilike to. Jedno od novih iznenađenja na sceni. Da, što je jako bilo, jer su se u skorije vreme pojavljivali većinom, kako to da kažem, da ne budem bezobrazan. Upravo dopavljali su se svi očeni youtuberi, bez uvrede. Da, očeni youtuberi. Da, većinom su se pojavljivali očeni youtuberi.
očajni su bili ozbiljno sad, ono, kao neću da hejtujem, a posle 2 sekunde kaže to, nema veze. Znači jednostavno, Viole se izdvojio od svih njih kao veoma kvalitetan i drago mi je što sad u posljednje vreme javlja se tako par youtubera koji su se ili vratili sa duže pauze ili su krenuli iznova ili su krenuli da snimaju, jel te, koji imaju dosta potencijala i mislim da mogu da urade jedan veliki boom od kojih je ovdje normalno Viole koji se dosta izdvojio od njih. Da. Dobro, to je to. I to je to, aj sad vi krenite da ne bih samo ja pričao u ovom podcastu. Kao u prošlom podcastu, dobro, ajde. Ko će prvi? Leksi, hoćeš ti sad ili ja? Evo mogu ja, znači, ja zapravo imam jako sličnu ovu tu, ajmo tako reći, tu top listu kao Vaki, znači imam kao, evo, prvo ću isto spomenuti Ginka, za Ginka mi jako fora ono što si ti rekao za taj prošli video, glupo mi što nije govorio više jer bi zapravo ispao ko neki mini dokumentarac o svemu tome, ako me razumiješ. Da. I pa da stavimo 10 ili 20 minuta, ali opet kao, ako već to stavimo, možda je bilo kao malo i odugovlačenje toga, ali opet kao, ovako je baš sve lepo stavilo, opet kao hoću više toga kao jebeno, no. Konta mi da nema toliko tog okulizma. On bar sad je možda njegov plan bio da on to razgradi na veći, da ima više kontenta, da snima više delova, razumeš? Moraš iz te perspektive da gledaš. Da, vidim. On je možda pametan, a ne kao ja. Da snima video jednomesečno. Jednomjesečno, pa to je to ovaki najčeknijest. Dobro, gdje su to? Da, i to je u principu to jer sam baš dosta, mislim, s Otore smo govorili dosta u prošlom podcastu o njemu, tako da mislim da nema toliko puno razloga da ponovno govorim. Apsolutno se slažem. Pređi na sljedeći. Znači sad imamo Violeta, znači ono što mi se sviđa kod Violeta, prvo što voli on Izuku, a drugo što zna napraviti video u kojem temu solidno obradi i govori pametno, ono što je rekao Vaki, znači kužiš, nema onako da govori 3 rečenice koje se mogu zapravo zgurati u jednu metaforu, ono pametno govori, nekako ima, ne znam kako da to kažem, lijep stil pisanja skripta koje piše ili sam ovako govori. Taj neki šmek. Ume teme dublje da obradi, ne samo onako površno, nego ulazi onako u srž toga o čemu radi. U srž toga. Da, jednostavno to je to. Da, to je to u principu i baš iskreno jako se veselim što ću vidjeti sve od njega, zato što on ima samo otprilike koliko, 4-5 videa, tako nešto. Zar ne? I baš me zanima da vidimo kakav će biti ono što je Vaki rekao kao njegov pun potencijal, a ovako za sada meni skoro videa, pre malo više od mjesec dana je krenuo da snima. Dobro, ali da, vidi se kako se zove da ima, ajmo tako reći, potencijal, kad smo ga ja i Vaki već stavili, to je već u ta top 3 ispod 500. I zadnjeg imamo, pošto se nisam stvarno mogao odlučiti, imao sam par opcija, a svi su mi nekako bili ispod Ginka i Violeta, stavio Saleta sa Vatrenog kotaža. Ili ga poznati kao putnika interneta. Putnik interneta vam je čovjek koji putuje Instagramom, YouTubeom, znači GoGo animeom i to sve gleda, sve informacije provjerava. I to... sve informacije provjerava i na kraju ti spojla anime, znači sramota, ali dobro ne, znači lik je stvarno car, moraš sam ga staviti u top 3. Znači... Lik je legenda, lik. Aladin, ako gledaš ovo foto, do te vrati. Čekaj, nekako mi je rekao da ga vi zovete Aladin. Aladin, i mora da bude... Ne znam, Aladin, ali on mi je rekao da ga zovete Aladin. Da, zato što sam ja glup i loše sam čitao na streamovima. Ali dobro, to je to što se njega tiče. Što se tiče moje liste, stavio bih za početak kao što su sva trojica stavili, dakle Ginka, koji je definitivno jako dobar. I Jejna mana tipa zašto možda nije po meni najbolji, je to što
je on je baš slabo snimao, zato što ima valjda te probleme sa kompom, i sad se vratio brži, bolji, jači, i sad očekujem da će da puca sad Ginko, tako da u suštini jedini razlog tipa zašto za mene nije najbolji je zbog te aktivnosti. Sad drugog bi... Ti mu reci za aktivnost nešto, ti mu reci. Drugog bi stavio Leksija. Mi smo kraljevi aktivnosti, šta hoćeš? Drugog bi stavio Leksija, koji jako odlično obrađuje teme, i definitivno onako od početka do sad je jako kvalitetan. Oni u suštini jako su mi slični Leksi i Ginko, samo što je Leksi malo bolja verzija Ginka, jer najviše zbog te aktivnosti i fazon zbog za sada tema, ali verujem da će Ginko kad se vrati bit će u rangu s Leksijem. I treća, pazite ovo, odlučio sam se za anime youtuberku, po meni najbolji od svih, a to je Oushi Hime. Oushi Hime. Vidio sam da vi niste spominjali, dvomim se da li stavim nju ili Viola, i pošto ste rekli obojice za Viola, odlučio sam da stavim nju, jer ona kao prvo je po meni ubedljivo, bez ikakve konkurencije, najbolji ženski anime youtuber kod nas, ima jako dobre teme, jako dobro i lepo odradi za razliku od drugih no hate, i uglavnom onako ima taj old school vibe kako su pre bili klipovi na anime sceni, i overall ja mislim da vi možete se složiti da ona najbolji ženski anime youtuber kako je. Apsolutno. Nemam pojma tko je, ali vjerujem ja vama. Tako da uglavnom šta vi kažete, za koga biste se vi složili da je najbolji od ovih manjih? Ne računjući Sale, Sale je 0. mesto. Ali ne, zašto? Dobro, Sale je bolji od svih njih zajedno. Nemojte da se uvredite, ali pogledajte Saletove klipove. Biće u opisu njegov kanal Sale sa vatrenog koteža i vidjet ćete o čemu pričam. Složio bih se sa svim tim. Kad tako pogledaš, možda bih ja stavio ispred Violeta ovu Oushi Hime, jer volim taj old school vibe kod klipova, a i davno nismo imali tako dobru anime youtuberku. Nikad nismo imali, nedavno nikad je nismo imali, tako da Dobro, ajde, može tako da se kaže, bez uvrede, ali eto, može da se kaže, možda bih nju stavio onako čisto jer, baš nismo imali nikad takvu anime youtuberku, pa eto, možda bih je samo zbog toga stavio ispred Violeta, ravnopravnost muškaraca i žena na nivou, ali nema veze. Nisi feminista. I uglavnom, što se mene tiče, ja bih rekao da je od ovih do 5 najbolje Leksi. Tako da Ali znaš šta, ja sam neskren, znači to smo ja vače pričali. Znači, htio sam staviti sebi umjesto Saleta, ali brate, meni je glupo da sam sebe hvalim. Dobro, mislim, realno tako je kako je, ali dobro, Sala je 0. mesto. Dobro da ga je neko... Ekonomska kriza. Dobro, Sala je bolji od svih vas, tako da... Ne, Sala je gatija. Vi ste smrtnici, Sala je nešto više od toga. Sala je iznad svih. Ništa vaće za koga ti daješ glas? Pa ako ne računamo Saleta, rekao bih Leksi. Teška srca Leksi. Ne, nije teška srca, nego tu mi se negde prelamaju oni Ginko, ali i dalje Leksi, što se rekao zbog te aktivnosti, ali nisam htio da komentarišem jer ja apsolutno nemam prava nikome da pričam za aktivnost. Također, ali dobro. Pa svo troje smo čist kokus. Dobro, ništa. Znaš kako? Sale je najbolji. Izgleda smo odlučili, dakle, Leksi je i čestitamo najbolji do 500. Sad idemo sljedeću kategoriju, a to je najbolji anime youtuber do 1000. Ja se izvinjavam, vi počnite da se ja javim opet. Dobro. Ja krenite da pričate. Vaki, ti ćeš poslednji pričati. Uglavnom, što se tiče najboljih anime youtubera do 1000 suba, to je već onako malo veća razlika, uglavnom tu već može da se vidi uglavnom razlika nego ovi do 500. Sad, evo Leksi, ti reci koji su po tebi najbolji
Ajde, prvo ti zato što ja imam Vakija pa bih htio da on čuje. Pa ja isto imam Vakija. Jebi ga. Dobro, uglavnom, ajde ovako, za sebe sam izdvojio Vakija. O Vakiju ćemo pričati kad se Vaki vrati, tako da... Da, Vakija, ajde, pričekat ćemo, ajde. Ko si ti ostao dva? Posle njega bih stavio, rekao bih Energy Creation Gaia, ali s obzirom da je kvitao, jebi ga, ne mogu da ga stavim ovde, ali da mogu, bio bi on definitivno. Njega sam ja stavio, osjećam se sa tom, da. Njega sam stavio. Odlučio sam se stavim iznenađenje, za sad po meni najveće na mom takmičenju, a to je Hiroyuki, koji, kad sam vidio kanal, bio sam uzmano kao, okej, zašto ja nisam znao za ovaj kanal da postoji kao pre ovoga. U suštini, lik me za sad najviše iznenadio za takmičenje i snima jako dobre klipove, obdinjuje u suštini onako baš čist anime content, svega pomalo ima i ume to da uradi na jako dobar način. On sad je relativno i skoro prešao 500 suba, pa možemo njega da stavimo u ovu kategoriju. I trećeg za 500 suba, da budem iskren, ne znam. Pošto, Ne znam, to sam ja, znači, dobro, možda bih ti znači, lupa je staviti sebe, ali bukvalno ne znam. Kažem, stavio bi Nerdy Creation Gaia, ali jebi ga, on će biti u drugoj kategoriji. Tako da, eto, šta znam. To je što se meni... Ja imam isto Nerdy Creation Gaia i sad je problem, stavio sam Čodu, znači Čoda ti je youtuber kojem sam pričao. Da, bravo, Čoda, pogledao sam bukvalno posle onog prošlog podcasta Čode, bravo, dobro si podsjetio. On bi mogao... Pa kažem ti, ne Čoda je genijalan, a? On je sad, koliko sam vidio, on je valjda bio na nekoj velikoj pauzi, pa se sad vratio kao relativno skoro. I baš izbacuje. No, on stvarno zna dobro napraviti analizu i ima dobre skripte. Mislim, baš se vidi kvaliteta tih skripti, samo što meni jako živce, ono što sam rekao i u prošlom podcastu, onaj snijeg. Mislim, to je možda nekome fora, ali meni to nije božićno to kvalitetno sve. Vaki, tamo. U suštini, evo, pričali smo, ja sam rekao, za mene ti, Hiroyuki i Čoda, sad smo pričali malo pre o Čodi, sad, pošto si došao ti, a nismo htjeli da pričamo o tebi bez tebe, u suštini, evo ja ću prva reći za tebe, Vaki, prvi put kad sam vidio... Znamo da si joj prestigo, ne moraš da spominješ opet, ne moraš. Prvi put kad sam vidio tvoj kanal, da budem iskren, mislio sam da je neka loša kopija srpskog Shinigamija. Međutim, kasnije kad sam ti pogledao kanal, to je zapravo dobro i vremenom si postao sve bolji i bolji, umeš da uradiš jako dobro teme sa dozom humora, koji, nešto slično kao Shinigami, ali ti balansiraš u jednom klipu kao i smiješno i ozbiljno, umeš jako dobro da radiš. Apsolutno svaki klip ti je skoro dobar i molim te pravi još krekova, molim te, hvala, evo sad direktno ovdje kažem, želimo još krekova anime youtubera i u suštini što se tiče mojeg izbora ponovno... Da, to je, eto, ekskluzivno da najavim, to je serijal koji sam rekao da ću da vratim, to sam rekao Leksiju da će da se vrati, bit će boljih krekova nego što je bilo ranije, obećavam, tako da... Eto, vraća se to ekskluzivno na tvojom kanalu, sad ćeš da privučeš jako dosta publike zbog ovog. Jao ne, sad će mi prvo prestići. Ovo ću bipovati. Da. No, nastavite da pričate. Dobro, ja sam rekao sebe, dakle ti, Vaki, Hiroyuki i Čoda, ta trojica su za... I Nerdy Creation Gaia, ali dobro, o njemu ćemo pričati kasnije, pošto ne možemo ovo da ga svrstamo. Leksi, je ti sad. Ajde, ja ću. Znači, ja stavio Čodu, Nerdy Creation Gaia, mislim on je kvitao dobra jedna veze, stavio sam ga i Vakija, sada. Brate, ne znam kako da govorim. Kao da govorim dobra ne veze, Vaki je youtuber koji obrađuje teme kroz neku svoju jako čudnu komediju, koja meni iskreno i nije smiješna, ali mi je svejedno zanimljivo gledati kako kroz nju obrađuje temu, ako me shvaćaš. Bitna stvar, komedija nije cringe, bitna stvar. Da, to je dobra stvar. Drago mi je što to uspevam da postignem.
Što se, dobro, a da, što se tiče samih tema, njih obrađa onako čisto solidno i govori stvari koje su na mjestu, no ponekad mu se onako, znaš, ono, kada mu se malo iskrade neka glupost, ono, zbog manjka pažnje, to se meni često dešava, ali u principu je vrlo solidan i zapravo ima tako reći, ima tu onu masku, znaš, ono što si ti rekao, masku tog komedije, loše kopije srpsku Šinigamija kad vidiš po tambovima, a kad uđeš, shvatiš da je to kroz drugi kanal. Da. I Da, ima smisla, mi je velika inspiracija što se tiče tambova, jer ono, nekako gledam po sebi da je meni mnogo zanimljivije da uđem na tamb koji je onako ludi u naziv koji glasi, na primjer, analiziram zlatno momče nego da sam napisao analiza Golden Boy i to je to, znači jednostavno nekako probam da predstavim svojoj publici ono što ja zapravo želim da vidim, ali eto, ne znam koliko uspevam u tom. Da. I ono, komentarišite ostale, osim ako niste, nisam bio tu. Zato smo manje više rekli dok ti nisi bio tu, u suštini Aleksi, ako imaš šansu da dodaš za Čodu, što nismo mi rekli, reći sada. Ali ne, dosta smo govorili o Čodi u prošlom podcastu, malo je glupo da stavljam jednu te istu stvar. A jebe Georginku smo. Dobro, ništa. Da, okej, ono jasno. Ajde. Ja sam stavio Usopa, Čodu i to je to. Da, nikog više nisam stavio. Bukvalno samo da nismo rekli kao ovo za Nerdy Creation Guy, ono bukvalno sva trojica bismo ga stavili, kao jebi ga, ono kao... Da, ono, tu bismo se složili, jednostavno. Da, i slažemo se za to da nismo htjeli sami sebe da ubacujemo, jer ono, to je malo egocentrično jako. Tako da, ono, što se tiče Čode, krenut ću sa njim. Čoda je moj brat, kao što sam rekao u prethodnom podcastu, koji je bio na mom kanalu, obavezno svi posjetite moj kanal, pogledajte podcast i to je to. Znači, on je moj brat, bukvalno jako dugo snima, o još jednoj stvari smo braća, to što smo lenji oboje. Znači, on jako dugo nije snimao i sad kad se vratio, većinom mu se sadržaj mu se zasniva na analizama, recenzijama. Pa jednostavno te analize i recenzije imaju ili nemaju spoilere, ali jednostavno on ih odradi onako kako treba. Jedina zamjerka je što priča jako sporo, ali i to se da popraviti, hvala Bogu. Jednostavno nek ostane kanal kakav jeste, nek nastavi onako da radi i svakako moj brat može da uradi mnogo toga na sceni, samo nastavi Čoda, mi te volimo, samo tako. A što se tiče Usopa, pa ono, Usopa sam, ista stvar je, u stvari jako, nije baš ista, ali slična stvar je bila kao što je on pomislio za mene. Kad sam ja vidio da je to kanal koji snima samo One Piece i kad sam ušao i video fazon teorija, One Piece teorije, ja kad sam vidio taj naslov nekako, jako sam bio skeptičan, fazon, ono, rekao sam ok, pogledat ću da vidim ko je šta, jer je bio jedan od prvih youtubera koje sam video i prvi youtuber kojeg sam zapravo upoznao na sceni. Tako je, također. U stvari nisi prvi, drugi ili... Ne, nisi ti meni. Balkan Sage je bio prvi, da. Balkan Sage sam prvo upoznao. Pozdrav za njega. Pozdrav. Jednostavno ono, kad su oni ARK reviewovi, to mi je bilo jako zanimljivo i ono zbog čega sam ja nastavio da pratim njegov rad i sve to je što je, on je definicija onog old school youtubera, jednostavno pogledajte njegove tambove, nijedan nije isti, nijedan nema isti dizajn, nekad ni nema tamb. Ja sam menjao fazno možda 5 dizajnera, ako čak i više sam, 6 dizajnera sam menjao, jebeno tako. Da, jednostavno fazon, to je onaj jak old school vibe, znači jednostavno boli ga uvo za tambove, boli ga uvo za edit, jednostavno želi da priča u klipovima i ono što priča ima smisla. Tačno, da. Šta? To je bukvalno tačno, to je bukvalno jebeno tačno. Da, zato mislim iskreno što možda sam ja jako pristrasan što se tiče tog pitanja, jer mnogo više imam poštovanja ka starijim, onim old school anime youtuberima. Također, da. Jer baš odavno pratim scenu, jednostavno
na to ne mogu da utičem. Jednostavno, Usop mi je verovatno i omiljeni kanal od ovih ispod 10.000, za to mogu slobodno da kažem, od ovih koji ne snimaju. Ok, Aleksi, autistično je bilo jako, to je bilo jako autistično, mrš. Želim self-promotion da kažu. Ja sam jedini youtuber koji ima igre moderatora kod sebe. Da li ste to ikad igde drugde vidjeli? Tako da molim vas, sljedeće nedelje, treća sezona, hvala. Da, kad se završi takmičenje, kad pobedim sve one smrtnike, ovo je bilo potpuno nesarkastično rečeno za ljude koji ne kapiraju sarkazam. No nebitno, to je prilike bila moja lista. Opet hejtuješ manja anime. Da. Aj sad jeste rekli ko je vama vaše mišljenje ko je najbolje ili šta? Ne, samo smo izdvojili, ja sam rekao sam izdvojio samo tebe, Hiroyukija i Chodu, a Lex je pričao kad si ti došao, tako da u suštini, što se mene tiče, ja bih rekao da si ti najbolji, do 1000. Lexi? Ko je po tebi najbolji? Ti pratiš šta mi pričamo, uopšte si tu, jesi budan. Lik u svom svijetu. Lik puno razlazan. A ne, dobro, neću, ništa. Izrežio. Znači, pa nemam pojma. Do 1000. Da. Koji mi je najbolji? Brate, Sale preko 10. Ne račun. Sale genije. A ne, mislim, subjektivno ili objektivno? Pa oba, to jest kao objektivno, ali sa dozom subjektivnosti. Aha, Vaki onda. Također. Ok, hvala vam, braćo, puno meni je bez ikakve uvrede prema bilo kome, meni je Usop omiljeni youtuber, jednostavno što si... Banuj ovog Leksi, izbaci ga sa podcasta, molim te, beži Leksi, vrš kući. Rekao sam pre zašto mi je omiljeni YouTube. Znaš kako svo troje, ti si mi najbolji, joj hvala ti, joj ti si meni, znaš što? A bude da si ljudi će ne budi autističan, čuti, podržavam braću jednostavno, to je to. Pa da, rekao sam pre za Usopa i to je to otprilike. U suštini dobro, eto, dakle, Vaki i hvala Vaki ja, tako da u suštini eto završili smo... Vaki, hvala Vaki ja. Sada, meni lično ovo je meni najzanimljivije bilo, pošto je najveći raspon subscribera, a to je najbolji anime youtuber do 10.000 suba, pošto je tu ovo je kao od 500 do 1000 kao ajde, ali do 10.000 je najveći raspon što se tiče kao youtubera. I najteže da se odabere. I najteže, da. Ovo mislim da će nam biti najteže da odaberemo, pošto sve ostale kategorije ok tu i tamo, ali ovo mislim da će biti najteža kategorija, verovatno i svi imam koji gledate ovo, tako da ajde ko želi prvi da kaže svoje... Ajde, ja sam pre počinjao, kreni ti Leksi, kreni ti prvi. Ajde. A čekaj, dobro, znači, ja od tvojih sve troje koji sam naveo su 2 kvitovali, to su Fejtan i Stanko, da ih sad spomenemo ili ćemo ih kasnije spomenuti? A kasnije ćemo detaljno da spominjamo, pošto imamo kategoriju samo za to. Dobro, evo, tu su Fejtan i Stanko, znači na kraju imam samo anime stručnjaka. Znači, pazio, anime stručnjak je u stvari youtuber koji ima one chill teme, za koje stvari često ne trebaš toliko upaliti mozak, ako me razumiješ. Slično kao Rale, da. Nešto slično kao Rale. Nešto kao Rale, ali meni je iskreno stručnjak bolje. Samo što radi mnogo bolje od njega, moramo ga pohvalim, mnogo bolje radi. Definitivno. Da, i nekako je puno više vezaniji uz anime nekako, ne znam kako da objasnim, da. I ono što mi se jako sviđa, ovo što smo rekli, on ih jako dobro obrađuje i na neki način iskoristi taj potencijal tih tema koje ne trebaju toliko korišćenja mozga. Da. Ako sam se dobro izrazio. Da. Mislim da su skontali. Da, ti imaš samo njega, da. Da, imam samo njega, Fejtan i Stanko su kroz zove kvitovali. A ne, ali fora kod anime stručnjaka to što je on zapravo jedini youtuber kojeg ja gledam bez upaljenog mozga. To zvuči malo glupo, kad želim nešto gledati, a ne želim se koncentrirati na to, uzmeš anime stručnjaka. Gledam kada se opustiš, u suštini, kao gledaš kao da... Pustiš se. Da, to. Da, to.
I tako da Hoćeš to je ti to. sad Usop... Dobro, ovako. Ja imam trojicu, od čega je jedan bio Stanko, ali dobro. Umjesto Stanka sam stavio anime stručnjaka, isto identična stvar kao Lexi, definitivno ako gledam nešto kao... Njega sam relativno skoro počeo da gledam, ja sam dugo vremena znao da postoji, ali mu nikad nisam gledao klipove. I tek od relativno skoro sam počeo da ga gledam i definitivno jako dobro radi to što radi, bukvalno kao bolja verzija Raleta, ako mogu tako da kažem. I definitivno, neki chill anime klip gledam kod njega. E sad, ova dvojica, jebi ga, morao sam da ih stavim. Prvi je Shulkan, koji definitivno dosta gori nego... Vaki se triggeruje. Definitivno, slažem se sa njegovim izborom zapravo. Definitivno je dosta gori nego što je pre bio. Rekao bih da je njegov zlatni period Shulkana bio tamo negdje 2016. i 17. Tad je po meni Shulkan bio najbolji. Da, tu se slažem. I na početku je bio to i tamo i sad je pogotovo to i tamo. Ali uglavnom, on je jedini anime youtuber kod kog bukvalno gledam recenzije animea i jedva čekam gledam recenzije i bukvalno mogu da kažem da je on najbolji uz Pitchwise-a, najbolji recenzator animea kod nas, jako dobro i objektivno to radi i sami klipovi su... Radio je, da, valja se sad kada se vrati, ali, to je, izbacio je klip tipa posle dugo vremena, ali dobro, uglavnom recenzira bukvalno, možda čak i najbolje od svih, ostali klipovi su mu, sezonske preporuke, a je to i tamo, to kod svog je relativno isto, ali overall, stavio sam ga zato što on je prvi anime youtuber kojeg sam video i kojeg sam gledao tačnije i najviše zbog tih recenzija. I drugi moj generalno omiljeni anime, to sam dosta puta spominjao, moj omiljeni anime youtuber od svih ubedljivo, to je nemoj sve da kažeš o njemu, imam i ja, brate. To je Pitchwise. Pitchwise Pictures, u suštini on je kao prvi anime youtuber kod nas, on je počeo snima tamo 8. 9. I pre svega ima AMV8 seriju koja je vrhunac, to kad nemam šta da radim, tipa kad sam skenjan upalim to i kao popravim ceo dan. Najkompetentniji čovek na sceni da priča o nečemu, recenzije mu jebu kevu, nisu bolje od Shulkanovih, to moram da priznam, ali su mu odmah posle Shulkanovih definitivno ima smisla, da. Jako dobre. I ajde, evo ti nastavi, pošto verovatno je on po tebi isto, da ne kažem šta je skoro što se tiče njega. Da, znači moja lista je identična kao Usopovo, znači što se tiče stručnjaka, možda ga ne bih stavio ovde, ali iskreno kupio me svojim pevanjem za specijal za 1000 subscribera, za svojim pevanjem me kupio, posebno kad je pevao JoJo openinge, znači jednostavno Fighting Gold, to me je kupilo potpuno i samo nastavi, brate moj, želimo još pevanja, samo tako nastavi, to je to. Ista stvar važi za mene kao za ostale, on je verovatno najbolji anime youtuber što se tiče tih chill tema, jednostavno kad želiš da se opustiš i da gledaš nešto. I on je verovatno najbolji što se toga tiče trenutno. Za Shulkana rekao bih istu stvar kao Usop, da je mnogo bio bolji pre. I mada jednostavno njegove recenzije i dalje nisu uopšte loše, niti su bile loše posle one 2016. 17. nego je jednostavno tad me više triggerovalo njegovo ponašanje, krenuo da gubi nekako to svoje mišljenje i krenuo da prati nešto što su većinom ostali pričali, gde je pljuvao anime koji je do mjesec dana pre toga hvalio na sav glas. To mi se... Da, jednostavno, to mi se uopšte ne sviđa kod njega, ali dalje se najbolji kanal što se tiče recenzija kod nas, apsolutno. I za Pitchwise-a, da, rekli smo, prvi anime youtuber, kod njega bukvalno imate sve, kod njega imate kvalitet, imate smeh, imate sve na jednom mjestu imate kod njega jednostavno. Da, što
rekao je većinom Usopp sve što je dobro kod njega, jednostavno njegove top liste smijem slobodno da kažem da najviše cijenim od bilo koga, znači bilo kog youtubera, njegove top liste najviše cijenim. Znači jednostavno jedina njegova greška, on je kao čovjek koji ima znanje o animeima, on je izuzetan čovjek. Znači jednostavno izuzetan čovjek, izuzetno zna šta priča, ali ono što je kod njega loše je što je on kao youtuber, da tu je on, ne mogu da kažem baš loš, ali niti ima skriptu, to je većinom, nadam se da ne grešim, ali koliko znam da nema skriptu, nema edit, da nema skriptu, nema apsolutno skoro nikakav edit, fazon stavi jednu sliku i preko tih slika izbacuju, dodaje još slika i to je to, znači apsolutno ništa više. To je AMV tipa kad radi recenzije, tako da. Da, što se tiče recenzija, samo stavi AMV1 i to je to, bez slika, bez ičega. I intro, da, koji je legendaran, zaista. Da. Jednostavno, ja mislim, iskreno, kad bi on našao ili kad bi imao volju da se posveti svom hobiju, to anime youtuberu, da se posveti kao tome da cilja da bude najbolji u tom poslu, jednostavno mislim da bi to zasigurno uspeo. Jednostavno, ne mora sam da edituje, evo sad su svi krenuli da uzimaju editore, nađe editore, napiše skriptu i ja mislim da bi to bio kraj svega tu, znači mislim da bi on jednostavno osvojio scenu, ako može tako da se kaže, što se tiče kvaliteta. Da. Apsolutno slavno. Tako da, to je to što se mene tiče, naravno. Tako da, dobro, ništa što se tiče ove kategorije, ja bih rekao Pičo izubedljivo pobednik. Da, bez ikakvog. Ti, Aleksi, pošto ti ga nisi spomenuo. Ja sam njega zaboravio. Ali ne, ovisi kako gledaš, to gledaš po znanju ili ovako overall. Ili ti moraš znati da je YouTube platforma gdje ti vizualno i slušno nešto želiš isprezentirati nekome nešto. Sada, on ima znanje, ali, to jest ima potencijal, ali ga nije iskoristio. Pa mi je malo glupo da njega stavim, kužiš. Ono što sam ja uradio, brate, jednostavno stavio sam to njegovo što on zna o čemu priča i sve to vezano za znanje o animeima i sve to. To sam stavio i jednostavno spojio te dve kategorije što se tiče kao kakav je on kao youtuber i kakav je on kao poznavatelj cijelog pojma anime i jednostavno to sam nekako raspodelio njega i ove ostale koji su se našli ovdje, znači eto. Kao youtuber bih možda u nekom slučaju, kad bi baš dobro razmislio, možda bih stavio Šolkana ispred njega kao youtubera, ali ovako... Pazi, da gledamo u onom periodu tipa 2016. i 2017. po meni bi tad možda Šolkan bio bolji. Ali sada mi je pitanje. Da, tad sam siguran da bi on bio bolji. Tad sam siguran da bi on bio bolji kao youtuber, ovako overall da pričamo između njih dvojice. Ali sad i dalje ono... Uopšte kod Šolkan je tad imao jako dobru aktivnost. On je stvarno izbacivao baš aktivno klipove. Dok Pitchwise generalno, kod Pitchwise je problem, on ima period u kojem izbacuje tipa klipove i onda napravi tipa pola godine ili godinu pauze i onda ponovo to radi. Nema onako kontinuirano da izbacuje, nego tipa izbacuje kad mu dođe. Evo sad baš dugo ne izbacivao i sad se ponovo vratio. Tako je ono, trenutno sad gledamo Šolkana tadašnjeg, Šolkan bi bio prvi, to je Shonen Balkan kako sad zvao, ali generalno Pitchwise meni bolji. Slažem se, možda sam malo pristresan što se tiče toga jer volim te old school youtubere, a on je definicija za to jer je, jel te, prvi anime youtuber na našoj sceni. Da. Jednostavno, možda ja sam pristresan, ali i dalje Pitchwise. Ti, Leksi? Pa Pitchwise, ajde. Dobro, ništa da Pitchwise što se tiče do 10.000. Sada, mislim da možda ili druga najlakša kategorija, to je iznad 10.000. Tu generalno nemamo nešto preterano mnogo anime. Ovo je jako zanimljivo u stvari, ova kategorija, jako je zanimljivo. Pa da, jer u suštini iznad 10.000 su da kažemo 85% svi jako dobri. Možda ima, da kažemo dvoje koji onako tu i tamo.
Nema dvoje, ima ih više, ali dobro, ajde, nećemo. A njima kao sad dvoje da se baš... pričamo najkvalitetnijem. Dvoje da se baš izdvajaju, što bi se reklo. Ili troje, prilike, ali ajde. U suštini... Troje, da, ja bih se... U suštini, ko bi sad htio da počne? Ajde, evo mogu ja sam bio jako uzbuđen što se tiče ove kategorije. Jednostavno, ja mislim da će ovo biti možda i najteže da se odabere kao ko je najbolji između ovih koje smo odabrali. Ja sam odabrao 3 youtubera, to su Ozu, Bajko i Srpski Shinigami. Jednostavno, svaki od njih pojedinačno uradili su nešto posebno za našu scenu. Ozu je doneo kvalitet kao pojam anime youtubera koji do tad nismo imali na ovoj sceni. Jednostavno uspeo je nešto što niko drugi po kvalitetu nije do tad. Izvinite na tehničkim problemima, Vaki. Ovo zapravo nije do mene, do Discorda nisam ja kriv sad stvar. Dobro. Dokle sam stao? Počeo si da si rekao da je Ozu doneo kvalitet na sceni. Pa jednostavno, on je doneo taj kvalitet koji nismo do tad imali, jednostavno, taj kvalitet što se tiče YouTube-a, naravno, kao pojam anime youtubera. Bajko, mogu da kažem da je nekako on i Ozu su jako slični po tom pitanju, kao ne kvaliteta, nego jednostavno njih dvojica su slični po tome što je Ozu doneo kao kvalitet, a Bajko je doneo nekako da prenosi to svoje, ne da prenosi znanje, nego jednostavno da uvuče ljude u taj anime svijet i u tome uspeo, možda se kaže, dobio je onu nagradu ove ili prošle godine, ne sjećam se. Znači, to je samo jedan od dokaza da je on stvarno uspeo u tome što je hteo da uradi. I iako ga jedno vreme nisam gotivio, stvarno ne mogu da kažem da je on kao youtuber loš. A Srpski Shinigami, to on je verovatno prvi kanal koji je krenuo onakav humor kakav smo vidjeli kod nas, ali da snima i ovako anime, pa zbog toga jednostavno on mi je nekako jako gotivan youtuber, ako mogu da kažem. Tako da, eto, možete vi da nastavite. Pa, pazi, ja sam stavio njih trojicu i mislio sam tipa da spomenem Zmajevog Radara, koji je za trenutno sad... Nemoj, molim. Pazi. Nemoj, Vaki će se triggerovati. Molim te, nemoj, izaći ću iz podcasta, majke, nemoj. Dobro, dobro. Izvinjavam se na velikoj pristrasnosti ovdje, ali... Samo hoću da kažem, u suštini definitivno je bilo boljih od njega, ali ako gledamo kao u poređenju s nekim možda manjim, on u suštini možda i jeste bolji od većine manjih. Ali što se tiče Bajka, Ozo i Shinigamija, ja bih rekao, kako sam ih, znači, Ozo prvi, Bajko drugi, Shinigami treći po meni. Jer Ozu je bukvalno ono što se kaže, brate, kao pravi kvalitet. Lik zna o čemu priča, ima tako dobre teme, tako ih dobro i kvalitetno i duboko obrađuje. Što se tiče Bajko je menjao kontente, ali u suštini to je sve bilo tu isto. On je prvo krenuo sa animeom, pa je snimao Yu-Gi-Oh, pa je snimao tu kao nostalgiju. Nisam siguran da li još nešto, ali u suštini overall uvek se vraća na to isto. I sve je radio na jako dobar način i svaku temu ume na identično dobar način da obradi. Što se tiče Shinigamija, u većini slučajeva mi je on jako dobar. Sad, ja generalno takav njegov tip humora ne gotivim. Ono što mi se itekako sviđa kod njega je to što on jako dobro varira to ozbiljno i humoristično. I to na najbolji, da kažemo, komični anime youtuber kod nas, bez ikakve konkurencije. Jedna stvar što ja lično ne volim su njegove parodije, pošto ja generalno parodije ni naše ni strane ne volim. To mi je generalno cringe, mada znam da većina ljudi to vole, ali okej, to je do mene, nije do njega i do ostalih. Tako da u suštini da, to je to. Leksi. Koje je na kraju jasno dobro. Znači, zapravo smo svo trojica u principu imali istu listu za ovo preko 10.000. Ja sam isto stavio Bajka, Ozu i Srpskog Shinigamija.
Što se tiče Bajko je fora youtuber jer zna dobro obraditi temu, kako da to kažem, zna dobro obraditi temu, imate neki flow, znači ono što je Vaki rekao, neki šmek, da mu pogledaš do kraja video, i nekako te navuče da do kraja pogledaš video i nekako te, isto ono što Vaki rekao, da te uvuče u anime svijet. Znači, to je onaj youtuber, onaj koji može za sebe imati kao cilj da proširi to anime da proširi anime na Balkanu, jer on ima takav content, kužiš, na primjer, evo, uzet ću sebe kao primjer, ja nemam videe sa kojima ja mogu nekoga uvesti u anime svijet. Na primjer, ako neko vidi evo moj zadnji video kako je Death Note propo, ljudi će gledati šta je ovo, kužiš. Nakon, s druge strane, ima totalno drugačije teme koje te mogu uvesti u anime svijet i to je zapravo dobro da imamo takvog nekoga koji ima taj potencijal da nam dovede još gledatelja. Što se tiče Ozu je youtuber koji radi često kvalitetne videe, ponekad radi neke videe koje se meni osobno ne sviđaju, kao na primjer nešto na tipa Shinigami, ako mi razumijete što želim reći. Obične videe, ali relativno to retko radi tu i tamo. Da, pa zato sam rekao često radi kvalitetne videe, koji se meni zapravo jako sviđaju jer je sama tema dobra i dobro odrađena i nisu dosadne, da kao šlak na tortu ima onaj baš neki dobar edit, vidim da moj anime stručnjak edit i baš stručnjak to onako, to im tako reći, to je kao neki začin na šta radi. Da, zna šta radi i u principu kad se spoji sve to evo ti kvalitetnog videa. A što se tiče srpskog Shinigami ne pratim zbog njegovog humora jer mi iskreno nije smiješno isto kao Jusupov, znači to je skoro subjektivna stvar i meni to iskreno jako cringe, ali dobro, to je subjektivno mišljenje, nema se tu šta više prodiskutirati, ali zato volim njegove pod navodnicima normalne videe, tipa kada govori nešto, evo na primjer kao njegov onaj zadnji video, kao je li normalno gledat anime u nekoj određenoj dobi, tako nešto bilo. Da. I zapravo u takvim videima govori pametne stvari koje će ti ostati u glavi, koje su zapravo korisne onako da čisto da znaš neku informaciju tako da mi isto srpski Shinigami time osvojio simpatije. Da. Da, ja bih samo da možda pre nisam lepo objasnio, pošto radio sam nešto pored toga, pa možda nisam pre lepo objasnio, nisam se lepo izrazio kad sam rekao da su mi Bajko i Ozu slični, jednostavno nisu mi slični ovako kao način, nego kao youtuberi po tom kvalitetu, jer to zavisi na koji način ti gledaš. Ako gledaš... Izvinite na tehničkim problemima, do mene sad bilo, tako da Vaki nastavi. Da, pa vidiš, hteo sam da kažem da mi nisu slični, vjerovatno po tom pojmu kao ko je kvalitetniji. To je manje više očigledno da je Ozu po pitanju videa ovako kvalitetniji, ali jednostavno zavisi sa koje strane to gledaš. Bajko kao youtuber, kao taj posao anime youtubera je možda bolje shvatio od Ozua, jer jednostavno Ozu pravi videe za anime fanove, a Bajko nekako pravi videe koji prave anime fanove, tako otprilike mogu da kažem. Ozu pravi videe za anime fanove, a ovaj pravi anime fanove, jednostavno nemojte da shvatite to pogrešno, ne budite debili napaljeni, ali eto. Ne budite debili napaljeni, dobro je. Koga vi onda kažete da je najbolji preko 10k? Ja kažem Ozu. Isto. Dobro, dakle, najbolji anime youtuber po nama iznad 10k je Ozu. Sad ostale su još 3 kategorije. Koju ćemo prvo? Ćemo ovo s najvećim... Ajmo ovo s najvećim znanjem jer to realno je očigledno. Dakle... Da, Pitchwise. Nema da se priča. Pitchwise. Da, Pitchwise. To je logično. On je koliko znam, on je van toga što je youtuber, on je kritičar, ovako. Tako da definitivno ima najveće znanje. Šolkan je tu, mada Šolkan... Da, novinarski kritičar. Šolkan manje više sve, većinu što je saznao zbog Pitchwise-a i definitivno Pitchwise, što to radi i profesionalno, što definitivno najviše svega je pogledao i najkompetentnije da priča o tome. Sad idemo na ovo što smo hteli da ubacujemo ljude, ali jebi ga pošto su kvitovali.
Dakle, ovo će vjerojatno da bude također jako zanimljivo i teško, a to je najbolji anime YouTuber koji je kvitovao. Sada ko će da počne sa favoritom? Ajde ti počni ti. Ovako, za početak Nerdy Creation Guy, koji je, dakle, njega sam drugog zapravo počeo da pratim posle Shulkana i onda sam posle njega Pitchoisa. On je bukvalno onako lik koji je definicija old schoola, od tada do danas se bukvalno uopšte nije promenio, identičan je i... Da, nije se menjao uopšte. Identično je jako dobar. Samo tipa mišljenje je menjalo, dobro, to je normalno to vremeno menjalo, ali što se tiče oko obrađivanja klipova, bukvalno je skoro isti, ako ne identični. Znači, bukvalno onako, ako znate o čemu on priča, tipa, pogotovo ne JoJo klipova, ja sam to, kad sam završio sa JoJo, ja sam svaki od tih klipova pogledao koliko on onako ume da jako dobro objasni šta priča, da to uopšte nema, da bukvalno onako, skoro sam 100% siguran da radi bez skripta išta i definitivno jako dobar. Sada dalje, ima definitivno jako mnogo, ali sada spomenut ću ovu dvojicu, pošto pretpostavljam da ćete ove druge vi spomenuti. Izdvojit ću DB Balkana, koji je po meni ubedljivo, bez ikakve konkurencije, najbolji DB YouTuber kod nas uopšte ikada, i vjerojatno će biti najbolji DB YouTuber kod nas uopšte ikada. On je snimao još kad se Dragon Ball Super emitovao i on je definitivno, i te njegove top liste oko Dragon Balla su tako dobro odrađene, overall niko do sad nije bio kao on. I sad za trećeg rekao bih, pošto verovatno ga vi nećete spomenuti, to je Johnny, jedini Seven Deadly Sins YouTuber kod nas. Da, nacionalno tajza. Da. On je bio jedini Seven Deadly Sins YouTuber kod nas i on je bio jako definitivno dobar. Žao mi je što je kvitovao, imao je dosta potencijala, ali jebi ga, pošto se ceo serijal završio, on je otišao. Sad, dodao bih još dvojicu, ali oni su skroz kvitovali, to ne znam koliko će se ljudi sećati njih, to su Cera i Riša. Cera je bio anime YouTuber s najboljim editom ikada, to je onaj brat, ko se seća, on je imao edit Edwarda iz Fullmetal Alchemista kako priča. Teme su mu relativno bile tu i tamo, koliko se sećam, on je baš davno snimao, još tamo tipa 2017. kad je anime scena tek onako kao počinjalo da raste. I a što se tiče Riše je prvi One Piece YouTuber kod nas, mada on je više generalno snimao više druge anime nego One Piece. Tako da u suštini njih dvojicu bih spomenuo, ali njih ne možete da nađete pošto su im... To je možete ih nađete, ali ne možete da ih gledate jer su im klipovi svi obrisani ili napravili šta god. Tako da to je to što se mene tiče. Ok. Slažem se sa tim što si rekao, da. To može. Ja. Ko će sad? Ok, hoćeš ti, Laks, ili... Ajde ti. Ajde, pa meni su većinom youtuberi bili isti kao njemu i dodao bih Fejtana i Stanka jednostavno, ali prokomentarisat ću i neki od onih što je on prije spomenuo, ali ajde prvo da kažem Fejtan bio je, pa nisam siguran, ja mislim da je jedini Hunter x Hunter YouTuber koji se toliko dugo održao sa tim Hunter x Hunter temama da jednostavno samo to snima. Ja mislim da je jedini Hunter x Hunter YouTuber bio. Ja mislim da je imalo još možda jedan ili dva, ali nisam siguran, oni su bili svakako manji od njega. Ali brzo su kvitali, ali jednostavno kad se završio onaj hype oko Hunter x Hunter jednostavno. Dobro. Znači Fejtan, ono što bih ja zanemario verovatno, i greška i kod njega i kod Stanka. Doduše to kod Stanka može mnogo manje da se vidi jer je Naruto bio dosta duži serijal, imao je nastavak u vidu boja i sve imalo je sve ukupno i sad trenutno ima skoro 1000 epizoda ako spojimo sve serijale.
a to je manjak tema. Jednostavno, kad ponestanu teme, obojica su maltene prinuđeni da snimaju one teorije, činjenice i tako dalje, koje, da budem iskren, nisu od onih koji su njih dvojica nisu od onih koji su se toliko trudili da sami nađu činjenice, nego su uzimali od stranaca, nisu samo uzeli od jednog, ali većina činjenica je uzimana od stranaca, to moram da kažem. Budite kao ja. Da, budete kao Leksi i sami tražite jebene činjenice, trošite više vremena na činjenice nego na bilo šta drugo na tom kanalu, ali da. No eto, to je verovatno, mada to manje više nije bio problem do njih, nego do njihovog kontenta i toga šta su snimali. I eto, njih dvojica su uspeli, Fejtan je uspio nekako da se vrati iz mrtvih nakon duge pauze, vratio se, ali eto, sad je potpuno... Molim? On beš valjda jedan put ili beše dva put napravio pauzu, tako nešto, ili promenio... Jednom je napisao, kao bio mu je taj neki, pod navodnicima, kvit, iako se vratio, a sad je ovo drugi put kad je verovatno apsolutno kvitao i verovatno se neće ni vraćati. Ne, nego pre toga, valjda on beš imao neki kanal kao Stanko pre toga. To nisam siguran. Ja mislim da nije, ali da, uglavnom ono što bih spomenuo, relativno o tome smo malo više pričali u prošlom podcastu, njih dvojica su možda čak i jedini koji su uspeli tako da ili da naprave pauzu ili da promene kanal, a da su uradili to dobro. Tako da, o tome smo pričali u prošlom podcastu, ako vas zanima pogledajte, ali da, to isto bih pomenuo, tako da, to je to. I da, Stanko definitivno. Da, to je Sting. Da. Najbolji Naruto YouTuber kod nas. Da, to, apsolutno. Zasigurno. A brate, meni je glupo, trebao sam ja ići prvi, zato što ste vi rekli sve što sam ja htio reći. A jebi ga, moramo. Sad, da. Ajde, ja ću se možda nešto malo ponoviti, malo više, ali dobra je da je veze. Što se tiče Fejtana, Fejtan više ne snima, ali je prije kada je snimao znao jako lijepo obraditi teme, jednostavno mi je bio jako zanimljiv i iskreno volio bi da se vrati, ali na njemu je ta odluka. I ono što je Vaki rekao, on je bio jako ograničen sa Hunter x Hunterom, to je čak i rekao u par videa zato što ti jednostavno nestane tema, pogotovo zato što koliko Hunter ima epizoda, 147. Tako nešto, oko 40. I to što njemu nestalo i sad je on imao tu odluku kao da će mijenjati content, to je da ide na sve anime ili neće, i na kraju samo jednostavno kvitao, dobro, bio je neiskren jako. To je isto problem i kod Johnny-a, on je isto zbog toga da. Kvitao. Čekaj, sam je jedini ovdje koji je dropao Seven Deadly Sins. Ja ga nisam ni gledao. Ja sam ga dropao nakon prve sezone. Ne, ja sam gledao drugu sezonu, onako voleo sam taj anime previše, ali treća sezona mi je ubila želju za bilo čim vezano za taj anime, koliko je bila loša, znači... A vidio sam da je neki... Ko je uopće studio radio? Baš je loša animacija, to sam vidio. Nemam pojma. Ne znam, nisam siguran, zaboravio sam koji je studio radio, ali svakako užasno je. Da, gledao sam oni Fight Meliodas i kanala jako. Da, postoji na YouTube-u kao lik je napravio fan-made animaciju, vs kao animacija iz anime, a lik je fan-made animaciju napravio bolje nego ceo anime studio koji je radio, ali dobro. I zadnje evo uzet ću Stanka, Stanko je zapravo jedini YouTuber koji ima kao anime main Naruto, a da mu opet pogledam svaki video, jer on radi videe baš onake kakve ja volim, ono što je Vaki rekao, da su kvalitetni i da su neke teme na kojima se treba upaliti mozak, ako me razumijete, znači treba Osim kad je snimao Boruta. Boruto je kancer, to ne računam. I eto ga, to je u principu to. Da, ono ćemo sad da kažemo ko je bio najbolji. A sad ko je najbolji? Ovo je sad relativno malo teško. Čekaj, skroz, overall. Overall da, od svih ovih. Ne, nego od ovih koji su kvitali. Ovi koji kvitali. Aha. Fejtan. Ja bi možda rekao Stanko. Meni je Fejtan.
Gle, brate, ako gledamo subjektivno, tu mi je Nerdy Creation Guy, brate, ono, bio mi je prvi anime youtuber kojeg sam ikad otkrio. Ja se dvojim između Nerdy Creation Guy i Stanka, ali Stanka bih možda stavio tipa, ne znam, možda i zbog edita i zbog svega toga, ali ne... Da, pa ja kažem, Nerdy Creation Guy ima taj problem, nema ništa što se tiče edita, znači lik fazon ima tambove kao u Paintu da su pravljeni, edit uopšte nema, ima jednu sliku i stavi i preko nje priča bez seckanja audija, bez skripte. Znači... Ne, dobro, on bi bio na primjer neki genijalni na nekom sajtu kao da piše tekstove ili neke kritike, ali ovako za YouTube je loše, jer na YouTube ti nešto vizualno, ajmo tako reći, prikazuješ, prezentiraš i onda tu jako gubi puno bodova. Da, iako edit nije toliko bitan kao sam po sebi. A nije, ali ipak vizualno da nešto ima. On nema ništa od edita, znači ajde ti da nemaš dobar vizualni edit, ili da nemaš dobro izeditovan audio, ali on nema ništa toga. Znači nema ništa toga i toga. Tipa, radi top 10 JoJo likova i on za jednog lika stavljeno jednu sliku, ono, da barem menja te slike, pa ajde da razumem, ali imamo jednu sliku fura, ono tipa, a u nekim klipima čak jednu sliku fura ceo video. Tako da... Da, pa ima i toga, da. Pa i toga, da, tako da ne znam. Zbog toga jedino on ne može da bude najbolji anime youtuber odavde. A verovatno mi je jedan od najdražih, jer prvo sam otkrio za njega, on mi je uvukao u taj svet anime youtubera. Da, također. A ja bih ovdje rekao Johnny, brate. Znači imamo Stanka, Johnny-a i Phaetona. Sad moramo jednog nađemo, ovo sam čeka da ima, da li će biti ovoga. Brate. Pazi. Aj sad onda, nek svako kaže šta misli zašto je taj koga je pikao, što misli da je on... Bolje od ovog drugog, da. Znači čak i, Lex je rekao Phaeton, a ti si koga rekao? Ti si rekao Johnny-a. Johnny. Da, Nerdy Creation Guy smo odbacili. Pazi, se tiče Stanka i Phaetona, ja bih rekao zašto je po meni Stanko bolje od Phaetona. Prvo, Naruto sam gledao, Hunter nisam. Tako da... To je subjektivno, to odpada, zašto su... Ali overall nekako, ja tipa i kod Johnny isto gledam, 7 Deadly Sins gledam klipove, ne znam skroz u potpunosti kao čemu se radi, mislim gledam od prilike, ali kao ne znam u potpunosti. Međutim, Stanko ume da to nekako, iako je onako Naruto relativno najgori od svih tih, ume onako da te zainteresuje za to o čemu priča i bukvalno o temi o kojoj priča, o sve što ima se kaže, on kaže o tome, ima poprilično solidan edit, ume onako, pogotovo ako gledaš Naruto ili pogotovo ako si Naruto fan, da te onako poprilično privuče za to o čemu priča, zna o čemu priča. I nekako, ne znam, sva trojica su generalno slična, ali nekako mi je Stanko od njih najbolji. Evo, da, mogu sad ja da kažem. Ajde. Gle, meni su naravno sa Phaetonom i sa Stankom sam bio u anime guildu i njih kao ovako likovi sve to obožavam, ali jednostavno njih dvojica su svoj sadržaj nekako prilagođavali, tražili su te teme koje su kvalitetne, ali kad nisu imali kvalitetne teme, oni su jednostavno izbacivali Phaeton ili neke činjenice. Sveća se da imao kao 20 činjenica o svakom Seven Deadly Sins liku ili tako nešto, to znam da je imao. To je imao, izbacuju činjenice, teorije i tako to, ili kod Stanka je bilo chapter review-ova gdje on, dobro ja razumijem što je review, ali jednostavno nekako ne kontam ja poentu uopšte toga, ako gledamo kvalitet kanala, ne vidim poentu uopšte chapter review, dok je... Kaže tvoje mišljenje, to treba da bude kao mini recenzija, to je kao da gledaš tipa recenziju anime ili recenziju mange, samo na manji razini na tu foru, kažeš, a tipa ako se nešto nastavlja, tipa kao prediktuješ nešto šta će biti posle toga na tu foru. Da, ali ti njegovi chapter review-ovi, za te chapter review-eve sam možda malo pristrasan, po koji put to kažem ne znam, ali jednostavno prvo što se radi o Borutu, a drugo što uopšte ne volim te chapter review-ove, osim ako nisu, na primjer, za neki anime koji me za koji sam jako zainteresovan, a kod Johnny-a, na primjer, imamo, na primjer, ove Seven Deadly Sins teorije, ali mu je posljednja bila pre više od
2 godine, valjda, tako nešto, skoro 2 godine, valjda. I većinom njegov sadržaj i ovi kratki klipovi i ovi duži klipovi većinom se svode na te nekako analize likova, analizu snage ili nešto tako, što se meni izuzetno sviđa. Jednostavno nije nekako prilagođavao svoj sadržaj tako što bi on našao neku temu i jednostavno našao neku lošu temu i tako popuni rupu što nema neku pretjeranu aktivnost, nego jednostavno snimao je tako da mu budu kvalitetni videi i to je to, dok su ova dvojica to malo izbjegavali zarad aktivnosti. Pazi, ja bih rekao da je Fejtan malo više prilagođavao to nego Stanko. Zato što... Da, to jeste, zato se slažem. Fejtan, kako se sećam, on je on je više izbacivao te činjenice, dok je Stanko, taj Boruto Chapter Review, to razumem zašto radi. To je generalno, kao on je narod youtuber i treba to da radi, na tu foru. To nije loše. To je meni skroz... To nije loše, ja volim da... ali mora snositi... Ajde, reci. Ja volim to da gledam, ali opet kao ima dosta ljudi koji to ne vole da gledaju, tako da... ja bih tu rekao da je zbog toga, s obzirom da je Stanko mnogo manje prilagođavao u publici, bolje od Fejtana. Sad sa Johnnyjem, jako su slični. Ne znam. Mislim, sad gledam kakve su videe imali obojice i opet nekako sadržaj, kad se sjetim ko je kako obrađivao. Stanko je verovatno po kvalitetu dosta bolje obrađivao neke teme od Johnnyja, ali jednostavno Johnny mi je nekako, šta znam, nekako kao youtuber mi je bolji. Ne znam. Uspio je da stavi... Da, znači, u principu sve troje vučemo subjektivno mišljenje. Pa šta znam. Ne znam, pa ne baš ovdje se... Meni je definitivno onako Stanko i Johnny su mi bolji od Fejtana, po meni, ali sad ko je bolji od ove dvojice, to je meni sad veći problem. Pošto, ne znam, Fejtan se baš mnogo to baš bazirao ko... Bukvalno on ima onako period tipa kad je baš izbacivao te činjenice i to. I nemam pojma, dok Stanko jeste to radio, ali mnogo manje od Fejtana. Da, ne znam, zavisi bukvalno sa koje strane gledamo. Ako gledamo ono dobro u svakom od njih, onda je tu verovatno najbolji Stanko. Ako gledamo ko ima najmanje lošeg u svom kontentu i svemu tome, tu je najverovatnije najbolji Johnny. Johnny, da. Pa nekako baš su tu, nekako stalno mrtva trka bukvalno među njima. Lome se. Pa čekaj, znači, Fejtan je ispod. Sad imamo još Stanka i Johnny, zar ne? Pa da. A Usup je za Stanka, to je 1 glas, a Vaki je za Johnny, to je 1 glas. Znači ako ja odlučim, to će zapravo biti većina, zar ne? I onda ćemo to prezentirati kao najbolje koje je kvitovao. Pa da. A mora kažeš da... Aj. Znači na mene pada odluka. Ne. A ja nisam Johnny pratio. Je bilo ništa. Šta da ti kažem, ja Johnny, ne, joj čekaj, ne, gledao sam ga, ali ne sjećam ga sve. A ne radi mi mozak, gledao sam 22 epizode, a ne znam, gledao sam krivi savjet, pogledao sam 22 epizode, on iz Zuki je mrtav sam urad, nemam pojma. Ja sam pogledao 15 epizoda serije, znači skoro duplo više traju nego to, duplo više traju nego ovo, tako da čuti, nemoj da se izvati. Da, ali kod Unizuke se ti uživaš, ti trošiš energiju, to se možemo sporađivati. To je tema za druge podcaste kad ćemo pričati o anime. Da, to je tema za drugi podcast, mnogo skrećeš, ajde. Ne, pa znaš kako, po nama najbolji su i Johnny i Stanko, da se ne raspravljamo više, pošto i sljedeća kategorija će isto biti za raspravu, a to je najbolji uopšteno. Pa dobro, ja ne mislim uopšte da je to za raspravu, ali ajde. Ja bih rekao za mene Pitchways. Sorry, jeste za raspravu. Meni je bukvalno krio za Pitchways. Ja sam zauzo jer je Pitchways dobar, ali ovo je bolji kao YouTuber, ti gledaš kao YouTubera ne po znanju. To moraš isto gledati. Ali opet, Ozove klipove jako volim da gledam, ali nekako Pitchwaysovi su mi nekako i draži i u nekim situacijama bolji. Aha, znači tvoja opinion, your opinion, okay. Ti šta kažeš, Vaki? Brate, fazon... Stani, ja stvarno moram da razmislim oko ovog jer
Ozovi videi kao youtubera su izuzetni, znači jednostavno, ali ajde, gledaj. Ček, stani, Kad pre toga, da različim. Slušaj, Jel ajde. još nekog želite da spomenete kao najbolje govora ili ovu dvojicu? Samo. Mislim da... Gledaj, možda bi tu mogao da uskoči Bajko, ali već smo prepričali o njemu i donijeli smo odluku da je Ozu bolji, tako da mislim da... Nema potrebe. Mislim da je suvišno njega da stavljamo ovde sad kao za naše mišljenje o tome. Pa, ne znam, brate, meni je Ozu objektivno i subjektivno bolji. Ja ne znam, kao poentu anime youtubera i svega toga i kvalitet videa overall, onako kad pričamo, jednostavno mislim da bi tu Ozu odneo pobedu svakako, ali pazi, ne sumnjam kad bi Pitchwise posvetio malo više vremena kanalu kao kanalu ovako da... Ali pazi, ti govoriš to teoretski, Vaki, ali ti to govoriš teoretski, gledamo što je sad. Ja sam već rekao da je Ozu bolje, rekao sam da je bolje, nemoj... onda slušaj malo. Rekao sam da je kao youtuber bolji, ali jednostavno kažem teoretski da kad bi Pitchwise malo više gledao kao ka kanalu, nego ka tome što on želi, ali jednostavno mislim da se to nikad neće desiti jer on na sve one novije youtubere koji su krenuli tako da rade, da snimaju na taj način, gleda kao na zabavne youtubere, normalno video sam da izuzetno poštuje Ozua i sve to, to sam ali svakako, brate, mislim da iako bi verovatno bio najbolji youtuber kad bi se malo više potrudio oko cijelog kanala, tako sad opet moram objektivno da kažem da je Ozu bolji kao youtuber ovako. Da ne serem više. Ajde, pazi, ne znam, ja bi... Ozo, nemoj hate, molim te, nemoj distract, molim te. Ja bi... On to vjerojatno neće ni slušati. Ne, slušat će, sorry. A ne znam što pričam, sorry, aj nastavi samo. Ja bih rekao razlog zašto je po meni Pitchwise bolji. Jer ti kao anime youtuber, ti trebaš da... mnogo znaš o tom pojmu o kojem radiš. Ne kažem da Ozo ne zna, Ozo isto ima ogromno anime znanje, ali nekako Pitchwise te svoje teme bukvalno temelji na tome, na svom znanju koja kasnije utiču na druge ljude. Ne znam da sam se baš dobro objasnio, ovo sam jako loše objasnio. Gled, ne znam kako si objasnio, ali ja sam potpuno razumeo što si htio da kažeš. U prevodu baš zbog toga, s obzirom da ima baš toliko anime znanje, toliko dobro i toliko zna o čemu priča, ne kažem, opet kažem, Ozu isto sve to radi, ali nekako Pitchwise mi je to na potpuno drugom nivou od bilo koga. I zbog toga... I zbog toga on meni... Ja mogu da kažem, brate, nekako njih dvojica su onako posebni, svako njih je poseban na svoj način i opet kad kažeš da su obojice onako... Evo sad idemo bukvalno u mrtvu trku ko je bolji anime youtuber. Zavisi opet na koju stranu gledaš, kako gledaš na taj pojam anime youtuber. Da li gledaš kao neko ko se posvećuje YouTubeu samo kao hobi, a želi da prenese svoje znanje, ili na nekog ko stvarno želi to nekako da radi, da bi snimao kvalitetne videe uopšte. Da, apsolutno, da, definitivno. Jer zavisi stvarno kako se gleda na taj pojam anime youtuber uopšte. Da, jer ako gledaš kao hobi, kao na neku razonodu, to bi definitivno bio Pitchwise. Ali opet pazi, kako bi uporedio, tipa, Ozu ima te svoje, kao da kažemo, kao smiješne nazovi klipove, da nije smiješni klipovi, nemo ni tako da ih nazovem. Chill, brate, chill, jednostavno chill. A Pitchwise ima MV8, koji je tipa najbolji klipovi na YouTubeu koji sam ikad gledao. Tako je opet i na tu stranu isto kao možda gledaš, jer Pitchwise baš dosta truda ulaže u AMV8 isto. Jer on baš... Da, mislim, pogledaj samo koliko mu svaki traje i još na kraju svakog AMV8 imaš fazon koji je scene stavljao anime, pa pesme i sve. Evo, zavisi kako gledaš. Ako s te strane gledaš, tipa, Ozu ove svoje ozbiljne klipove radi onako dosta profesionalno, dok Pitchwise svoje klipove u suštini radi na tome da prenese svoje znanje drugima, ali opet to je na tako dobrom nivou i
tako privlači nekako da je na potpuno drugom nivou svega. Dok tipa, ali opet bih rekao, što se tiče profesionalnijeg, možda bi tu čak rekao da je možda malkica Ozu bolji, čisto možda zbog edita, eto toliko, samo zbog toga. Ali ako gledaš tipa neke chill klipove, Peachwise je sa MV8 od bilo koga bolji. Da, za to se apsolutno slažem. Od Shinigamija i od Ozua pogotovo, jer on... A to je subjektivno više kao humor, ali dobro, ajde, priči. Nije, jer brate, AMV8 u poređenju sa ovim... Ne što je subjektivno, nego što Peachwise mnogo više truda ulaže u to, koliko Ozu ulaže ove ozbiljne klipove, toliko Peachwise ulaže u AMV8 na tu foru. A sad ovisi... Hoćemo biti kao pravi profesionalci i gledati kužiš, jer se obično nikad ne gleda trud, nego već gotov. Dobro, neće srati, ali obično se gleda, kužiš, ne trud, nego gotov proizvod. Nikog ne zanima kako se ti radi, nego... Ali gledaj, u AMV8, kad ti pustiš AMV8, tu se vidi da jednostavno Peachwise zna da edituje, jednostavno edit mu nije mana, nema on da ti možeš da kažeš da on ne zna da edituje pa da to ne radi, jednostavno drži se tog old schoola, ne želi da ljudi skreću pažnju na edit, nego da ostanu pri tome da slušaju njega. Jer ti kada gledaš u jednu sliku, tebi će ta slika da postane dosadna, razumiješ? Ti ćeš da slušaš u pozadini šta je, kao na primjer ovaj podcast. Ti na ovom podcastu imaš jednu sliku, ali ti slušaš šta mi pričamo jednostavno. Upravo to, bar zbog toga Peachwise time pokušava kao jebe što kako izgleda, želim da prenesem poruku ljudima koji gledaju, da ih naučimo nečemu. Bukvalno... Zato je... Reci. Nije da ne znam da edituje, jer tebra AMV8 toliko truda i toliko edita se ulaže u to, ti trebaš da nađeš scenu, da katuješ scenu, da tačno sinkuješ ono što radiš i tako tipa preko 100 klipova, da ura, minimum 100 klipova. Da ne pričamo o kreativnosti, brate, da ne pričamo o kreativnosti, a traju svi po skoro pola sata, neki preko pola sata. Prva 4 MV8, ne, prva 5 MV8 traju, drugi traje preko sat vremena, a prvi, drugi, treći i četvrti traju preko 40 minuta na tu foru. Znači to ti u principu dođe kao neka comedy low budget serija koja je dobra. Pa on zapravo, taj AMV8, to se emituje na čibikonima i na japanizmima, to se tamo emituje kod njih. Tako da. Jednostavno, mi ako gledamo na taj pojam anime youtuber kao nekog ko treba uopšteno onako ovo da shvati kao profesionalno, razumeš, onda je to svakako Ozu, ali opet sve zavisi kako gledaš na stvari, razumeš. Jako je teško, ako tipa hoćeš neku komediju kao što tipa radi Shinigami, opet kao evo ti MV8, to ti je najjača stvar koja postoji kod nas. Ako hoćeš da gledaš tipa kao da ti neko prenese nešto, tu bi rekao Peachwise i možda čak i Bajku u neku ruku. Ali opet Peachwise je definitivno po meni mnogo bolje od Bajka. Ali opet, brate, ako želiš slušati nešto kvalitetno i nešto zapravo što će ti neke stvari razjasniti ili dati neke uvide u neku anime seriju, tu ti je Ozu bolje. Ovisi kako gledaš, mrtva trka doslovce. Pazi, ja bi rekao da Peachwise, što se tiče kao gledanja na seriju i gledanja samo na to, najbolje radi i top listi sve, a na ove sporedne stvari, tipa kao što Ozu ima neke nije analize likova i što još sve ne, da je tu on bolji. Na tu foru bi čak rekao. I što se tiče komedije, ponovo rekao AMV8 pobednik. Tako da... U AMV8 to jednostavno, humor jeste subjektivna stvar, ali u AMV8 ne znam, jedino ko ne može da se nasmeje na bar nešto u jednoj epizodi, on ili nema dušu ili nešto, ne znam. Ili nema... Što mene vrijeđaš? Ili nema dušu... Za svakog ima po nešto, to je kao Nizuka, brate, u Nizuki imaš mnogo vrsta humora, ali opet neko će da se nasmeje na sve to, ali i dalje je nemoguće da se ne nasmeješ ni na šta. Nizuka je fora. Bukvalno fazon ovdje, jedino ako tipa ne razumeš foru kao u anime ili tako nešto, ali opet mora da ima nešto što ćeš ti da nađeš kao za sebe, nešto što si gledaš, što kapiraš na tu foru. Tako da ne, ovo je baš teško učiti.
Da, brate, ono, ne znam, Hoćemo stvarno, glasovati. što dublje idemo, čim kažem za jednog, brate, što dublje idemo, onda promene mišljenje i tako sve u krug, brate. Ne znam, ja Ne znam, kažem, hoćemo glasovati, nisam siguran. meni je za sebe Peach Choice, ja to neću promeniti, Peach Choice mi je od tipa 2016. od kad sam ga skontao, meni je on ubedljivo najbolji do dan danas. Jedini možda razlog zbog čega bi rekao u ovoj priči i zašto bi se možda složio sa vama je aktivnost. Da, ali znaš šta je sad fora, brate? Svi sve vreme pričaju kako je edit najmanje bitna stvar, a mi se ovdje zapravo najviše raspravljamo zbog edita, brate. Ali to ljudi najviše raspravljamo zbog edita. Ali to ljudi krivo shvaćaju, ne trebaš ti ima skroz edit, ali kužiš, edit nije najglavnija stvar, glavna stvar je ona skript, ono što ti govoriš, ali opet mora to vizualno izgledati lijepo da bi čovjek uopće, to jest da bi gledatelj uopće te poslušao do kraja, to mora izgledati lijepo, to jest mora izgledati ne ono brutalno sada, ali... A zašto onda slušaš podcast? Zašto onda slušaš podcast, brate? Ali podcast je iznimka, podcast nije normalno, podcast je skroz druga vrsta, podcast je skroz druga vrsta videa. To uopće nije za gledanje, to je samo za pričanje. Da, podcast je više, podcast ono tipa upališ sa strane, tipa igraš neku igricu i slušaš kao na tu foru. Da, kuže, što ja radim. Ne može to baš tako se poredi, ali opet ono, to što si ti Lex rekao za edit, ne, to, ko je? Vak je rekao za edit, da. Poenta je što imaš dva lika i koje su oba u skripti jako dobra i kao jebi ga, ima edit koji je kao plus više. Ovaj nema skriptu, buraz, nema skriptu. Nema, da. Ali opet, i to isto, tipa, Peach Choice radi sve ovo bez skripte. To isto kao dokazuje koliko je zapravo... To je jako veliki zapravo možda i minus kod Peach Choice, da on ima skriptu, mislim da bi on bio definitivno brutalan. Da, ali on uopšte ne piše skriptu, a ja ti kažem, to smo već rekli, ono relativno smatra kao hobi, ne smatra ovo kao, tipa, mislim, relativno, verujem da Jozo ne smatra ovo nešto pretredno mnogo, Ma hobi, boras. Da, ali opet kažem, ne znam, ovo je baš teško. Ne znam, znači, Ozu je za Peach Choice-a i ja sam za White Lorda, za kog si to? Ali kažem, i sve ostaje na meni fazom. Jedini razlog zašto bi eventualno možda malko rekao dobro, shvatili smo, ajde. Ozu zbog aktivnosti, ali to je opet kao, zato što Peach Choice ima period u kojem je jako aktivan, tipa ono kad je snimao redovno podcaste, on je tad bio bukvalno aktivniji sad nego Ozu i sad u zadnje vreme onako relativno poprilično aktivan, on tipa izbacuje sad u zadnje vreme na tipa nedelju dana ili 2 klip, što je kao opet jako dobro. Pa evo za mjesec dana izbacio 7 videa koliko vidim. Da, kao odlično, to je baš dobro. To je dobro. Ali opet kao... A od toga 3 nemaju veze s animeom bukvalno, ali opet, o tome kaže da on većinu shvata kao, aj ovako, da mi ovo završimo, evo, pošto Lex je za Ozu, a Usopp je za Peach Choice, ja, opet teška srca, jako teška srca, moram da kažem da glasam za Ozu. Dobro, znači onda dvoglasno. Ali bukvalno je najmanji detalj je presudio ovdje, brate. Bukvalno ovdje je ono teže nego što smo malo pre pričali za Stanka i Johnny, ovdje je jebeno teže nego... Da, ja sam mislio da će ovo da bude jako očigledan izbor, brate. Da, ali onda kad si ti rekao Peach Choice, brate, meni je onda totalno nešto treće, brate. Ne, ja kažem, meni je Peach Choice od 2016. do sada omiljeni anime youtuber, najbolji anime youtuber, ali... Pa da, i meni je verovatno omiljeni anime. Tako da, u suštini... Sinu youtuber, Ozu mora da pobedi, brate, nekako, ne znam. Pa dobro. To se tiče objektivno i tu, iako je za sit. A nulto mesto svi znamo da je Sale, nulto mesto je Sale. Da, Sale, hteo sam da kažem Sale, ali sam zaboravio, izvini Sale, znaš da si najveći. Ti si najbolji.
tako u suštini, eto, Ozo izgleda da nam je najbolji što se tiče uopšteno, tako da ovo je bila neka, danas nam se svidilo, ovo traje, mislim, čak i preko sat i po, koliko sam video. Koliko je? Tako da poprilično ima dosta se sluša, ko je došao od ovde, svaka čast, evo, aplauz za tebe koji gleda. Slušao si nas. Mu još malo, brate, da izađe na 2 sata. Još malo, ovo je dobro, sad ovih pola sata, nemamo zaista što Tako u suštini očekujte, pa da kažem uskoro treću i finalnu epizodu sage ove anime scene, trilogije, tako da u suštini to bi bilo to, nas sasluživali. Evo vi recite nešto ako želite da kažete za kraj. Pa na. Veliki pozdrav za sve vas koji ste došli do ovde, svi subscribe na Vaki, unsubscribe Uso, pa to je to. Leksija posebno Mili izdao me da bi me Uso prestigao i njega To. Tako je dobro, u suštini eto, to je to. Vidimo se mi u sledećem klipu. I da, to je to. Zbogom.